Ovo je u pravu što radu ljudi. Ovo sasvim u pravu. Nema maline, brate. Maline ova, nema. Ali da radim da bi zahranila moju djecu. Izvinite, molim vas. Ja idem krvavo, radim sa ovim rukama. Bolestna žena, idem da radim. A vidi, nema malinari. Čekaj. Vidi, gospođo. Ovo što im uzimaju iz ovaj, mene nije to, ja nisam sadio, nisam ništa. Ali vidi, živim od ovih malina, moja djeca radu. Živim od njih. Hvala, neću da idem da kradem. Ali ovi što kradu, ovi iz vlade, neka kradu, neka jedu govna. Hvala vam, prijatelj.